Dobar dan. Gledate Scenu, dugogodišnje zaštitno lice televizije B92 i od pre nekoliko meseci prve Nikolina Pišek odlučila da napusti to medijsko jato, tako da je više nećemo gledati u terminu emisije Ekskluziv. Pa od danas je službeno točno. Po gradskim kuloarima se šuškalo da će preći u ružičasto jato, te da će tako postati zaštitno lice televizije Željka Mitrovića. Nisam još počela ništa, nego sam eto naprosto odlučila napraviti jednu malu stanku, jedan odmak i iskreno užasno mi je žao zbog ekipe koju ostavljam iza sebe. Danas smo onako imali jedan ono emotivan dan i eto, teško mi je zbog ljudi. Ste plakali? Pa možda ću i sad. Budući da su sve voditeljke Ekskluziva vrlo brzo ostajale u drugom stanju, nas je zanimalo da li je trudnoća razlog njenog odlaska sa televizije Prva. Nisam, ili izgledam tako, nisam 100%. Jedno je izvesno, uskoro će lansirati sobstvenu modnu liniju, a pošto i sama izgleda kao top model, nas je zanimalo da li su tačni navodi da za ceo dan pojede samo jednu kesicu gumenih bombona. Nije točno. Ne, nikada nisam držala dijetu, nisam dovoljno disciplinirana za tako nešto. Nisam karakter, nažalost nisam. Ovo je bilo sve za danas. Gledali ste Scenu. Doviđenje.